Meni je zaista veoma drago da čujem da su ljudi koji ovde postaju zadovoljni uslovima u našem gradu. Ljudi su došli iz jedne evropske prestonice Sofija, 80 km daleko, vrlo su zadovoljni i načinom života u Pirotu. I jedan zadovoljni investitor dovodi druge investitore koji takođe trebaju da budu zadovoljni. To je ono što smo čuli od njih, da su njihovi prijatelji zainteresovani da dođu u Pirot. To je ono što sam ja čuo pre 10-15 dana na Bugarskom ekonomskom forumu. Investitori u Bugarskoj su zainteresovani za dolazak u Pirot. I ono što su pitali i predstavnike Bez tabaka i firmu Ireli koja otvara treću fabriku, zašto nije treću otvorio u Bugarskoj, nego treću fabriku otvara u Pirotu, oni su rekli o svim pogodnostima koje Srbija i Pirot kao grad i slobodna zona pružaju investitorima i to je meni znak da smo mi na dobrom putu.